kad sam ja tebe prvi put vidio, sad sam se setio, brate. Ti si, brate, bio u drami sa onim Danijom, brate. Da, Gdje je taj bata, ne? Ko je Gdje je Deni? taj Čekaj, bata ko je Deni? nestao? Ja ne znam, čekaj, ko je Deni? Ko je Deni je Deni? bata. Lik koji ti snija s menom prije nego što sam upoznao. Dani je i bio jako smešan lik, ja. je. Ultra smešan bata i samo je nestao, Aj brate. mi slušajte ko je on, aj mi background, ne znam. Lik je, brate, Njihov start, njihovi su bili starter. Znači, 0 follower. Imam, gledam šta ću i ka, bila te grupa influencera, bla, mi tu uletili. Čekaj, prije nego što kažeš, izvini. To je grupa onako Riđe Prije Mimi što Deni i Renato su pičke. i to. Ne, da, izvini, samo sam da kažem gdje sam te video. Znači, samo sam znao da ti govoriš stalno Deni je pička, on govori Renato je pička. Misliš Igor? Da li je ta drama bila dogovorena? Čekaj, brate, ne znam, nije nam objasnio ko je, šta ti je. Čekaj, Ko je polako, lik? nisu ni dvojica to imali dramu. Znači ovako, znači ja sam ti ima tog prijatelja, to ti je Deni. On ti je moj prijatelj bija i tu ti je bio još jedan Igor Marić. S tim linkom smo se posvađali, bila te grupa tu influencer, ja sam imao, ja nisam tad bio influencer, to je bila Mimi i još njih par. I neko od njih je napisao, Igor, taj Marić je napisao da će neko fake dramu. I kao niko nije ti, ja neću se dizati Igor je na bio tome. jako To smešan, su ljudi brate. stvarno radili u grupama. Da. Igor je bio isto ultra smešan. Ne, on je nestao isto. Dodana se 30 u grupu, čak su bile i srpske influencerke. Hoće neku fake vezu, hoće neku fake dramu da se vratimo. Da. Znaš ko? Misliš da kažem? Da, Kako se reci, zove ne ona, kući. Ela? A ja ne znam način kužiš za probit se kužiš. Ela, mrtva ona. Čekaj, što se druži s onom Bixi. Imam poruke i te u telefonu i Ko je dalje. Brela? On je... Ela, ona Miroljub Petrović. 10 je, ali... To? Ne. A, 10, ta. I ta, imam i te poruke. Biljana? Da. Izvadit ću to za Prati kameru na dok TikToku. nije izbrisala, dok ne izađe. To sumnjivo, ali Nije u toku. Ali ne ga prati. da, prati 25 ljudi. Čekaj, reci mi, okej, i vi ste krenuli da snimate zajedno i što onda? Znači, krenuli, ne, on ti je poslao tu ka poruku u grupu za dramu i niko nije ti, ja nećemo se dizati na drama, bla bla. Mi govorimo kao sidimo u autu. Ka, Vas dvojica? ka amu. Šta, okreni dramo. A zato sam rekao je bilo fake, htio sam da uvatim klip, brate. Znači, da li je drama bilo fake? I ti kažeš, jeste, brate, razumiješ? I onda i klipujemo, kapiraš? Aj sad ponovi, aj pa ću. A nema veze, ali znači drama je bilo fake. Ali ti si Da, rekao, ali mi smo ti... Ja sam pitao da li je drama bila real ili fake. Dobro, i tamanje Da, ono... odgovor. Mi smo ti doslovno vjerili, znači sve te ljude što su gledali, ne znam, mi smo ti zavrtili, ja mislim 30 milijuna pregleda u mjesec dana, mi smo od ničega krenuli. Čekaj, kad će mi se javio taj Batica, taj drugi... Da, Igor, mi smo se čuli s njime priko Whatsappa. Deni, on njega zanima Deni. Deni. Uglavnom, to ti je isto moj prijatelj iz Splita, bla bla. A i on je nestao, i on isto ne snima više. Šta je snimao tad? Skečeve, kao šta? On te snima nešto na YouTube-u, ka prilazi, ja bi ljubi. On je bio onako na čoda. Okej, Onda sam ja možda pomešao, Igor je zapravo bio isto ultra smešan. Komentari su bili hrvatski čoda, da. Da, doslovno hrvatski čovjek su bili komentari. I vi ste napravili dramu, a koja je drama, šta je bilo? Znači, taj Igor, dogovorili smo se s njime, taj lik koji se dogovorio s nama za dramu, kao da promijeni ime u Stella, to je bila ta izmišljena ženska i da nam javi se i meni se javija uglavnom, da vam skratim, jer je to predugo, realno treba ću vam pričati povrlo o toj drami. Jednostavno, došlo je to preprirodno jer smo se mi htjeli svađati, on se tija svađa, znao da... Smislite neku djevojku da je u sredini i Da, on je bio kao ta Stella je izmišljena ženska, on je natira, taj Igor Marić, nju da se slika gola njemu. I kužiš, ona je kao naša prija, razumiš, i onda smo mi kao krenuli brani svoju priju i to ti to. Vi ste napravili ozbiljnu Čekaj, stani. malverzaciju u Brazilu. Ne, to je... Fejkovali život. A pazi, imate velika muda što priznate da je to fake, brate. Neko to do kraja čuva da je ono tajno. Ali to je bilo ono dicat, kužiš, ja sam kao realno bija, baš ono nikome nije znao, ono, kao doslovno niko, znaš, jedino priko nogometa, ali to ti je ono, znači oni su nas Jedini način, to je bilo jedini način. Doslovno jedini način, ostavila poruka ispred kuće, pratila, zvonila, kao kad ćete se pobiti, da je to bilo, išlo čak do boks meča. Da, što niste boks meč, to sam A ti ću, kužiš, on se nije tija tuć sa Denijena, Den je boksač, a realno isto su visoki, a te se tu s menom, kao lik već je od mene za glavu, bog te umazat će me, realno. Umazat će me. Kao nema šanse.